Dobar dan ljudi, ovdje Nexianix, ovo je naš novi kanal i snimamo Mirror's Edge. Nex igra, ja gasim stvari koje ćete vidjeti, evo. Ja. Mi smo ovo već prelazili, celu igricu smo prešli i to u najkraćim mogućim roku, 2 dana, ako verujete. Sve ovo smo igrali. I, brate, sad znamo šta je gdje. Ajde strelci, izgubi se. Ajde bre. Dobro. Leptir. Ja. Znači, ovo će biti možda malo duži. Da. Ovo će biti možda malo duži klip. I ovo nam je prvi tutorial, bit će uređen. Ja. Uključili smo da se vidi pauza. Mislim, kad pritisnemo escape, tako se vidi. Sad pritisnemo tab i da li želimo da nam se pojavi ono. Evo, ovdje smo prvi put pali kad smo igrali. Pazi ga, pazi ga. Dobro, sad možemo. Na vrijeme. Dobro. Kao što vidite, provi smo. I nadam se da će vam se svidjeti kanal. Igricu smo kupili pre 3 dana. I ništa, neće biti samo ovo, bit će drugice. Bila je pauza zato što smo tu ubili nas. Ja. I ovdje smo nas ubili. Ali ipak smo prešli. I evo nas. Oba. Nek si, brate, prosi, brate. Evo. Ovo je bilo dobro. I ako želite link za download igrice, kažite u komentar. Imam to i na moj kanal. Ništa. To je bila greška. Ne veze. U zid udari. Ne veze. Greška. Mislim bug. Ako želite link za download, samo napišite u komentar, šaljem. I brate, imate to i na mom kanalu. Ja, pazi, stani. Ne mrti. Evo pauza. Evo nas, pošto je tu bio film. Sad bežimo od policije. To su specijalnice. Znači, bukvalno smo isto odigrali ovu igricu kad sam ja igrao. Zamenit ćemo se na pola klipa. Mislim, Nex je dokle stigao, a ja sam prešao celu igricu. Mislim, s njim sam bio, ali na njegov kompjuter dokle stigao, on će da igra. Pa posle ja. Opa. Sad roll. Pogodak. Idemo. Znači, pitali smo se šta bi bilo kad bi ovo bio stvaran život. Stani malo da počnem. Ali, brate, stvarno je ekstra. I igrica je ekstra i sve. Oba. Joj, stani. Dobro. Idi levo. Znam, čuti. Ja. Ljudi, pa ajde snimamo još malo gameplay. I sad stavite u komentare koje igrice je ovdje snimam. Mislim, znam da je rano da pošto nemam fanove, to jest nemam fanove i nemam subscribere.
da govorim kao stavite ljudi komentar šta želite da snimamo. Dobro, nema veze. Ali... ovo ja nisam vidio, bravo. Dobro. Jaoj, stani. Dobro, preživaš se. Ništa ljudi, kažite u komentar da li je dobar bio video. Intro, da li vam se svideo. I sve. Opet u zid. Ne vikaš. Evo, zaokret i specijalci pored lifta i lifta. Ovo meni nije jasno kako otvaraš neki, a spustiš se dole na shift. To je fora. Dobro, ću probati. Evo ga. Gdje smo? Da. Sad ćemo uskoro se promenimo, ja ću da igram neće da gasi. A što nam ne smeta strelica za pas, brate? Evo, sad sam ih izgubila. Jao! Najgori program sve. Dobro, brate. Ja mislim da ovo je ekstra igrica, znači super. Ti? Okej je. Sad pazite u levo. I ovdje se možda izgubite kad prvi put igrate. Jer je baš... Idemo brzo. Desno. Čuti kad igram. Pa mora pričam ja. Ne može. Dobro, ajde će čuti. Pričaj ti jer nemoj meni. Dobro. Znači, ako pođete pravo, se izgubite, ako pođete levo pravo. Udarate sa headom u zid. Jo. Ovdje, evo, jao, šteta što nisi stao. Jaoj. Pogledajte. Kako se zvaš, ove bicikle i te stvari koje tu, koje stoje kao bicikli i to. Ovo je bila pauza. Stao sam do bicikla i tih stvari koje... sad ja igram. Ove promjena. Dobro, čekaj, stani. Ajde. Ajde, može. Pa ga hoću igram. Ajde, čekaj. Dobro je. Uspio sam, znam mu šemu napad. Ne već. Znači... Bicikle i te stvari kao kola i te bicikle koji stoje ne mogu da se vozi, to vam otežava stvar. Ali bilo bi ekstra da mogu. Gasi. Jebem. Brže! Ne tu, otkaži. Opet. Vidiš i da ubiše me zbog tebe. Nisu, ne trema se. Kakvi laseri, brate. Pazi. Otvori. Nauči ja tu foru. Desno se. Dobro. Znaju ovu šemu napinak, ne mora mi ništa. Razvaljuj i ja u zid, isti smo, brate, isti smo. A kažete stvar. Gasi. Pazi da mi padneš, pazi. Gasi. Sreće. Sad kad krenu. Pazi sad brzo na dole. Dobro. 3, 2, 1. 1, 2, 3. 1. Pali. Ne možda ga pogodim. Ekstra igrica. Dobro, sad se penjemo gore i ima otvor koji se sad otvorio. Evo ga. Opa. Inače igramo kod mene, ovo je moj kompjuter. Wow. Sad. Malo da ti smetam. Nemoj.
Najviše mrzim kad se vidi strelica neko igricu. Ali to je zbog snima. E sad čekamo da se... Nemoj bre! Pa ne smetam ti. Čuti. Kad se... Zato što me to i iritira, gasi. I mene iritira ovaj program, neki data, menadžer, Da, ne znam. tuturator, Evo, čekali smo na aspirator. ovo. Čekali smo na ovo. Lampica. Dobro, čekali smo... aspirator, laptop, Čuti. kompjuter. Čekali smo na ovo da se otvori i sad cepamo. Dobro, sad, Pazi ovo je headshot. ekstra, znači prvi put da sam prošao pravo, ne gasi to. A znači, vidi se strelica preko ceo ekran i pođe na dole i ono se sve I vidi odmah na desktop. gore. Sigurno. Dobro, malo da se zezamo, brate, mora malo. Ja se zezam, brate. Zbam se. Ovo se samo šalimo. Naravno. Možda bude i neki tutorial na Sony. Opa! No, begam sam. Gasi, ne Beži, vidi se ne ništa. Gasi! Pazi da ne izgineš. Lele, Sve sreće pa znaš. Pazi ovaj ti gađa s laser neki tamo. znam. Skočimo na glavu. Pogodi me 2 puta. Ma ne 10. Prvi put zbog ono. Kako ovo mrzim kad se skače, ali ipak moram ja da igram jer nek se nije prešao ovdje. No, laži. Nisi, Lažeš. pa nisi rekao. Pa ti možda pričaš šta hoćeš. Da? Ne znam. Bed od mene, bed. Znači, ja bre. Ovo je stole, stošić. Opet čuti. Stole, stošić. Muše pjade. Jaj, Mi uvek se živimo da u ubijem, uvek. životu. Aj, gasi. Ma beži. Ovo je teško. Gasi. Znači da čekaš tada i kasnije. Sad će viš, sad će viš. Pa te ovo, Sad će ono. viš, čuti, ovo A je ne teško. možeš da igraš, skloni sjedi. Čekaj. Da pređem do gore da se popim. To jest na E, do gori gotovo, neću više te pokazati. Nema do gore, bre. Pa, treba nam sad vreme. 3 minuta i 50 polako da sekundi. vidiš šta ima da se desi. Polako. U stvari ljudi Koliko zajedno će smo imamo prešli pregled? igricu i... Ma ko zna. Ja. Trebamo da napravimo i stranicu. Wow! Neće fora. A hoće? Neću ni ja. A sad Hoće manjki. fora. Da ga može. Nemoj. Opa, nek si stati. Gasi. Pa šta u merde, vi ne si sad vidiš koje. Kojeg udaraš pesnicu, Ćuti, bre. nije lepo. Vodu pač. Možeš sad ja da igram? Čekaj da... ajde da se promijenim, brzo. Ajde, Evo. lele, headshot, ajde brzo. Au! Begaj. Udari me! Begaj be, ajde. Pa ne mogu! Beži na tamo, ajde. Udario si me po zub! Ajde igra tu i čuti, begaj. Gle šta su bili. Udario si me po zub! Dobro čuti. Izvini. Pazi! Jao! Udari me Šta stvarno ti po zub. meni pazi kad ti igraš, be? Udario si me stvarno po zub, nešto Pa boli. izvini. Kaže se sorry. Dobro, sorry. Neca profi. Moj te smori. Gdje je bilo? Ajde gasi majmune. Koji radiš brzo? Što si govori čao? Koji radiš? Greška bila. Čovjek mi zeznu. Utepaj ga bre, ja pa da ga utepaj. Utepaj ga, Nemanja. Skočimo na head i ubi ga. Hajde, devojko. Monkey the boy. Dobro, da. Najviše volim da ga jurim. I sa drogom.
Mnogo volim da radim ovo. Samo što se Tačno ja mnogo volim da radim sve. mnogo voli da radi parkour. Stole Ajde stigni ga parkourista. više. Pa ne mogu dvo beži. Gle, teši padnem zbog tebe. Zbog tebe i tvoji programi. Ajmo bre, šta stojiš tu? Ja stojim, Ma gledam. ne tebi bre. Ej, gde? Ovdje gle. Teši padnem. Samo prati instinkt. Ma kakav nisi zbrati, ja teši padnem. Headshot. Aj pukni ga. Znam prečicu. Bravo s tim. Sad kad izađem, kad mi neko naleti. Draj. Drolja. Dobro, šta to pričaš više? Ljudi, bila je pauza jer smo, to jest, jedemo keks. Nije samo keks, palačinke. Da. Sad se hvali ljudima. Dobro, aj neću. Trčni jedan. Sad se lebije. A, beži igram. Samo sam se šalio. Ali, pazi ovdje ima. Jaj bre. Šta je bilo? A bre, gubi se. Baš kad sam šta. Brr. Jaj bre, beži. Ma ne mogu. Skloni to. Če? Ginem. Kakav vlag? Dobro. Znači, jednomu... Gledi. Ljudi, znate za onu foru. Lele. Ljudi, možete malo da čutite. Jo, cijela igrica zabavljena. Ljudi, evo. Ali brate, kako mi se desi da laguje nekad. Gledi, sad sve iz početka igraš. Ma brate. A, ja sam počela. Ja gledam u selo gore, baba se češke. Pa nismo to uključili. Šta je ovo? Čekaj, ne mogu igrati. A, Tuborg. Stalo da nesmjerno pivo. može. Da se A zavadi. za jedno 5-6 godina. Mnogo je to. Pozdrav za Mihajla Kostića, Andriju Nikolića. I kog još? I nas ovdje. I nas ovdje u studiju. U studiju be. I C, i D, i R, i tu, i du. I čuti sad. Dobro ljudi, znači od sad koliko snimamo? 20 minuta će skoro snimamo. I Puštamo baš još 25 minuta. ne dobro me čuti. Salim se. Ne nego ja bre strelac. Stalo je legolicka me. Da prođe ova šema, pa će ovo. Pa ci sidemo.